Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom YouTube kanalu. Pošto je prošlo vreme top lista i listica, retrospektiva, knjiga, serija, filmova i muzike koju smo slušali u 2023. godini, mislim da je vreme da sad malo gledamo u budućnost i da zavirimo šta nam to izdavači spremaju u 2024. Ja sam napravila jedan izbor od nekoliko knjiga kojima se baš posebno radujem kod izdavača, za koje znam da će izaći u ovoj godini. Kod mnogih naših izdavača već to možete da pogledate jer imaju onako rubriku uskoro ili u pripremi na svojim sajtovima. Međutim, kod nekih to ne možete jer to nemaju na svom sajtu, tako da sam ja bila radoznala, pitala ih kakve to knjige spremaju i kakvi su im izdavački planovi i neki od njih su bili i više nego ljubazni i podelili ih sa mnom, a sada ću ih ja podeliti s vama. Moram da napomenem da će ovo biti stvarno jedan brzinski video jer ja neke od ovih knjiga jesam čitala, pa se radujem srpskim izdanjima jer ćete sad moći i vi da ih čitate, ali većinu nisam i o većini zapravo ne znam mnogo, tako da ću samo pokušati da kažem zbog čega im se radujem i šta je to što ih izdvaja u odnosu na neka druga izdanja koja treba da izađu ove godine. Pa da počnemo. Prva knjiga koju se radujem jako, a koju sam ja zapravo čitala još 2018. godine, je Tajna istorija Done Tartt. Ja sam je čitala na engleskom, ovo je moje izdanje kao što vidite. Knjigu će ove godine kod nas izdati izdavačka kuća Dereta, koja je izdala i Češljugara. Ja sam pročitala sva 3 romana Done Tartt, Tajnu istoriju i Malog prijatelja i Češljugara. I dan danas ne mogu da odredim da li sam tim Tajne istorije ili tim Češljugar. Trenutno sam u životnoj fazi u kojoj sam tim Češljugar, ali pitajte me za 6 mjeseci, to će se verovatno promeniti. Čitala sam zapravo prvo Češljugara pa Tajnu istoriju i jedna i druga su me u tom trenutku oduševile. U sve 3 knjige Done Tartt postoji velika razlika u radnji, u mestu gde se radnja odvija, u junacima. One se dosta razlikuju u tom smislu, ali se kroz sve 3 knjige baš osjeća taj njen specifičan prozni glas i osjeća se taj stil kojim ona piše i to je ono u čemu ja zapravo uživam u njenim knjigama. S tim što ova knjiga, za razliku od druge dve, ima izrazito antipatične junake. U pitanju je grupica studenata jednog prestižnog koledža u Vermontu, ako se dobro sećam, koji studiraju klasične nauke, lože se na antičku Grčku, dramu i mitologiju i šta ti je znam i počinju da organizuju bahanalije i prilikom tih bahanalija stvari izmiču u kontroli, događa se jedan incident. Tako da postoji element misterije ovde. Neki su ovo delo poredili sa Zločinom i kaznom, ja ne bih baš išla toliko daleko, ali ono što ja volim kod Done Tartt jeste u stvari način na koji ona onako ne dobar pripovedač i jednostavno ona ume da napiše dobru priču, a u sve to da u tu priču uplete i filozofiju i umetnost i eto ovde klasične nauke, tako da nekako ja stvarno uživam u njenoj prozi i verujem da ćete i vi. Bilo da volite Češljugara ili da uopšte niste čitali Donu Tartt, a volite pisce poput Johna Irvinga, recimo, ja bih vam preporučila da probate s Tajnom istorijom. Dosta se razlikuje, Dona Tartt je naravno mračnija i surovija prema svojim junacima od Johna Irvinga, ali i posle njenih knjiga, naročito posle ove, nemate baš taj topao i lep osjećaj koji imate posle, recimo, ne znam, Molitve za ove na mini ili Tuđih pravila, ali postoji to nešto u njenom pripovedanju što je zajedničko i njoj i Irvingu, a to je prosto ta sposobnost da napišu pre svega dobru priču. Takođe, iz Dereta nam stiže jedna zbirka kratkih priča za koju ja znam već nekoliko godina i za koju sam se baš pitala kad će neko kod nas objaviti. U pitanju je zbirka argentinske spisateljice Mariane Enriquez, koja se na engleskom zove Things We Lost in the Fire i sadrži 12 priča koje su ono što ih povezuje, koliko sam ja shvatila, jeste to da su prilično nasilne i da sve govore o autodestrukciji kao nekom odgovoru na traumu. Trebalo bi da su onako prilično surove, brutalne i nasilne, da ima mešavine magijskog realizma, horora,
Tako da ja, da budem iskrena, očekujem malo i neki Fernanda Melchor vibe, samo u pričama. Što se tiče izdavačke kuće Buka, tu ima zaista dosta izdanja koje želim da pročitam, ali sam odlučila da se ovog puta zadržim samo na 3 i da vam kažem da će Buka ove godine izdati roman White Teeth, odnosno Beli zubi Zadie Smith. To je knjiga koje se radujem iz jednog jedinog razloga. Ja sam čitala Zadie Smith pre nekoliko godina, u pitanju je knjiga Vreme Sfinga i meni se ta knjiga nije dopala. Ne da mi se nije dopala, zapravo ja mislim da ta knjiga nije dobra i mnogo puta sam to i obrazlagala i ulazila u diskusije, ali prosto mislim da je nedosledna i da je svašta započela, a ništa nije rekla, da je svašta htjela da kaže, a da je suštinski ostalo sve nekako prazno. Upravo zbog toga želim da probam da je čitam ponovo. White Teeth je jedna od njenih hvaljenijih i popularnijih knjiga i to je knjiga koju su mi ljudi koji se kunu u Zadie Smith kao veliku savremenu spisateljicu preporučivali. Ne mora da znači da će mi se svideti, možda meni zapravo ona kao autorka ne leži, ali prosto, eto, želim da joj dam još jednu šansu. U knjizi se radi, koliko sam shvatila, o dvojici veterana iz Drugog svjetskog rata. Naravno da je smeštena knjiga u englesku i naravno da se dotiče tema rasne pripadnosti, klase, religije, identiteta, jer to jesu teme kojima se Zadie Smith bavi, ne samo u svojoj književnosti, nego i u svojim esejima. Da, by the way, čitala sam i eseje i tu je odlična. Koliko sam shvatila, ta dva druga iz rata se zasnivaju porodice. Jedan se ženi mnogo mlađom ženom sa Jamajke, s kojom dobije dete, a drugi, malte ne, koji je musliman, čeka da mu žena stasa i ulazi u zapravo dogovoreni brak i dobije blizance. Tako da verujem da se priče pletu oko te dve porodice, kao što rekoh, sigurna sam da se knjiga u stvari, da je to neka vrsta porodične sage u kojoj se prosto postavljaju pitanja identiteta, klase i svega onoga što sam već spomenula. Dalje, Buka će ove godine izdati The Prophet Song, aktualnog dobitnika Bookerove nagrade, i knjigu prevodi Bojan Bosnić, koji je odličan prevodilac i čiji sam ja prevod Gabriela Krauzea mnogo puta hvalila. Mislim da je ova knjiga prilično specifična što se tiče forme i također je distopija, smeštena u Irskoj. I sad ja kad recimo čujem distopija i kad shvatim da je takva vrsta naracije u pitanju, meni se odmah upali neka Saramago lampica u glavi. Ne mora uopšte da znači, jer irski pisci su baš specifični. Uglavnom, mnogo se radujem ovoj knjizi, ali opet imam i neku dozu straha, jer kao što znate, ko sam mnogo puta rekla, ja vrlo često ne kliknem sa dobitnicima Bookerove nagrade. Treća knjiga kod Buke koju se možda i najviše radujem, a koja će ove godine izaći, je The Book of Form and Emptiness, moja voljene, hvaljene Ruta Zeki. To je autorka koju sam zavolela kroz njenu priču Biće vremena. Imam video posvećen toj knjizi, tako da vam preporučujem da ga pogledate, jer sam zaista detaljno analizirala tu knjigu. A što se tiče ove The Book of Form and Emptiness, u principu je slično kao priča za Biće vremena, s tim što ovdje imamo dečaka koji nakon smrti oca počinje da čuje glasove predmeta u kući, a majka mu je horderka i obsesivno skuplja stvari. I koliko sam shvatila, isto poput priče o Biće vremena ima te nekako voljive i simpatične likove i kroz njihove priče zapravo nastoji da ispripoveda i da nam u stvari približi neke teme koje su pa onako prilično zastrašujuće i tužne i ne baš lake za procesuirati i opet samim tim, zbog načina na koji ona piše o njima, baš onako bude jako dirljivo. Sećam se kad sam čitala priču za Biće vremena kako mi je bilo. Tako da, eto, to je knjiga koja se kod Buke baš radujem. Idemo dalje na izdavačku kuću Štrik i na dve autorke koje treba da izađu ove godine. Jedna je Vigdis Hjorth, norveška spisateljica, čiju ja knjigu Nasleđe imam od kako je izašla i koju još uvek nisam pročitala, ali planiram to jako brzo da ispravim. Ali jesam pročitala knjigu koja treba da izađe ove godine u Štriku i čitala sam je davnih dana. U pitanju je knjiga koja se na norveškom zove Are Mor død, odnosno Da li je majka mrtva. To trenutno prevodi Radoš Kosović.
ne znam kada će izaći, ali mislim da će izaći ove godine. Ja sam se tom knjigom oduševila kad sam je čitala na norveškom i zbog toga sam bila srećna kad je trebalo da izađe Nasleđe, ali kao eto i dalje da nisam pročitala. Ispravit ću to, obećavam. Što se tiče ove knjige, Da li je majka mrtva, ona je jako zanimljiva. I inače, Vigdis Hjorth jeste onako malo kontraverzniji pisac u Norveškoj, zbog toga što se i dalje spekuliše da li su stvari o kojima ona piše zapravo stvari koje su se dogodile u njenoj porodici. Ona tvrdi da je sve fikcija, ali ipak, ne znam da li znate podatak, da je nakon izlaska ove knjige izašla knjiga njene sestre kao komentar na ovo. Tako da nisam čitala tu knjigu njene sestre, ali možda pročitam nekad. U svakom slučaju, knjiga Da li je majka mrtva obrađuje temu odnosa majke i ćerke, odnosno temu kao umetnika i njegove porodice i tu problematiku. Glavna junakinja je umetnica koja nakon 30 godina života u Americi odluči da se vrati u Norvešku. Kad je odlazila, prekinula je sve veze sa svojom porodicom, međutim sad se vraća i sad njena porodica ne želi da ima ništa s njom. Tako da ona bukvalno pokušava da stupi u kontakt s njim, špijunira majku. Sećam se nekih scena gdje ju vadi đubre iz kontejnera i pokušava da odgovori na pitanja šta se to desilo i zašto nemaju odnos kad su toliko u suštini slične. Ali ako se dobro sećam, kad sam čitala da jeste jedna od bitnijih tema to da li umetnik može da ostane umetnik ako piše jako iskreno o svojoj porodici. I zapravo ta glavna junakinja je slikarka. I postoji to pitanje koje se postavlja i kad se čita recimo Karl Ove Knausgård i njegova Moja borba, da li prosto pisac treba da na neki način poštuje tajne svoje porodice, da poštuje članove porodice ili ipak treba da se preda umetnosti bez obzira na sve. Druga knjiga kod Štrika, koja se isto jako radujem, iako isto tu autorku nisam čitala, je roman glumica Anne Enright. Anne Enright je neko koga ja dugo želim da čitam. U pitanju je irska spisateljica koja je dobila Bookera za svoj roman The Gathering, ako se ne varam. I Glumica je roman koji isto obrađuje vezu majke i ćerke, ali je glavna junakinja ćerka jedne irske pozorišne legende koja pokušava da uđe u trag prosto nekim tajnama koje je njena majka čuvala, pravi neku retrospektivu njenog života, istražuje o njenom životu. I iskreno da vam kažem, meni se takve knjige nešto baš čitaju. Nešto su mi falile takve knjige u 2023. I eto, sigurna sam da ću ovo pročitati čim bude izašla. Ne znam kada će to biti, ali eto, čim bude izašla. Sad je na redu Laguna i jedna knjiga koju sam gledala na njihovom sajtu, pošto sam gledala što imaju u pripremi i kao gledam, pa ne znam, ništa mi od ovoga nije baš nešto pretjerano zanimljivo i vidim da izlazi jedna Margaret Atwood. I sad knjiga se zove Proročica. Ja kao šta je ovo? Gledam, čitam. I sine mi da sam ja tu knjigu čitala, samo što se ona na engleskom zove Lady Oracle. I setim se da je ta knjiga urnebesna, jer je zapravo neka vrsta parodije na ljubiće. Sećam se mi bilo jako smiješno i da ima isto neka doza misterije. Uglavnom, radi se o autorki ljubića, ona je glavna junakinja, koja je zapravo jedna njegova komična figura i koje su se dešavale neke tako čudne situacije, neverovatne situacije. I odjednom postaje slavna, zato što izdaje neku knjigu koja biva shvaćena kao feministička knjiga, feminističke pesme i postaje strašno popularna. Međutim, stižu joj pretnje da neko zna neku njenu tajnu, tako da ona beži u Italiju. I sećam se da mi je ta knjiga bila ultra mega duhovita i zabavna. I mislim da je to čak jedan od prvih romana Margaret Atwood. Znam da je prvi Jestiva žena, tako da je ovo možda drugi ili treći, ali nemojte me držati za reč. A sada imam jedno specijalno iznenađenje za sve one na koje sam uticala da otkriju Fernandu Melchor. Znači, obožavam sezonu uragana, to znaju i Vrapci na grani i isto tako Paradise.
Nedavno mi je stigao i njen prvi roman koji se zove Lažni zec i koji je također izašao u izdanju Imprimatur izdavačke kuće. Nisam ga još uvijek čitala, ali planiram uskoro. Ali ono što sledi jeste Imprimatur izdanje njene knjige This is not Miami, koja sadrži zapravo... to nisu baš ni članci, niti su eseji, to je nešto što sam čitala baš, da se na španskom zove relatos, odnosno kao priča o nekim istinitim događajima koji su se desili, ali kroz piščevu vizuru. Dakle, verujem da ona njima dodaje nešto malo fikcije i da pokušava da iz njih izvuče neke ideje. Također, znajući Fernandu Melchor, to su sasvim sigurno neke zastrašujuće, surove i nasilne priče. Znamo teme kojima se ona bavi. A ja sam stvarno jako znatiželjna da saznam kakva je ona u non-fictionu. Zato što je njena proza tako specifična i ona je tako raskošna u svojoj rečenici. Piše kao bez daha, isto tako se i čita, to je bukvalno furiozno, totalno, a onda me jako zanima baš da vidim kakva je kad piše recimo novinski članak ili esej ili taj relatos, šta god to bilo, tu vrstu teksta. Jedva čekam da izađe. Kad smo već kod Fernande Melchor, žena koja je prevodila njene knjige, Mihajla Šumić, piše knjigu koja treba da izađe u izdanju Imprimatur izdavačke kuće i to će se sasvim sigurno čitati jer je Mihajla jedna od onih prevoditeljki koje ću do kraja života hvaliti i mislim šta god da bude prevela ja ću pročitati jer je njen prevod zapravo ona vrsta prevoda koja književnosti daje neku dodatnu vrednost. Sada još jedna autorka koju sam već čitala i od koje nam stiže još jedna knjiga. U pitanju je Nađa Tešić. Nađu Tešić kod nas izdaje Reka biblioteka, odnosno Prometi, knjiga koju sam čitala i koja je izašla, zove se Buntovnica u senci, a ono što treba da izađe je njena knjiga Rodna gruda. Nađa Tešić je neko za koga ja nisam ni sama znala pre čitanja ovog romana. I to je stvarno velika nepravda, jer sam tek kroz ovu knjigu nju mnogo zavoljela. Mnogo sam zavoljela njenu junakinju Anu i mnogo sam zavoljela samu Nađu Tešić, jer imam utisak da je Ana zapravo Nađa Tešić. Mnogo sam pričala o ovoj knjizi dok sam vodila Makartov YouTube kanal i imam jednu epizodu koja se zove Majke i ćerke u književnosti. Tu sam paralelno, nisam paralelno, nego jednu za drugom čitala Nađu Tešić, Ani Ernaux i mislim Avni Doš i Zagoreli šećer i možda čak i Lucy Barton, zovem se Lucy Barton. Rodna gruda, na kraju ove knjige, junakinja Ana odlazi iz Jugoslavije, a u rodnoj grudi se vraća u svoju rodnu zemlju i jednostavno ću nastaviti druženje s njom jer mi je jako postala draga. Imala sam sličan utisak koji sam imala dok sam čitala Tove Ditlevsen, zato što zapravo progovara to neko detinje ja iz usta ovih junakinja. Mnogo se naravno razlikuje, kod Tove Ditlevsen je to prosto mnogo potresnije i tužnije. Ovdje je mnogo tužno u nekom drugom smislu. Ovdje se radi o ženama na selu, o načinu života na selu, a paralelno s tim se raspada jedna zemlja. Junakinja ovog romana odrasta u jednoj prilično tradicionalnoj porodici, dok ona opet prihvata neke ideale socijalizma i komunizma i tu dolazi do nekog raskoraka. Meni je to jako zanimljiva tema, prosto tema deteta koja shvata da to čemu su ga roditelji učili nije baš u skladu sa njegovim senzibilitetom i sa njegovim, odnosno njenim uverenjima. To je nešto što mi se mnogo dopalo ovde i eto, preporučila bih vam da istražite malo o Nađi Tešić. Zaista fascinantna ličnost. Svi je spominju kao sestru našeg Oskarovca Stiva Tešića, ali mislim da je ona sama za sebe jedna onako prilično zanimljiva osoba. I za kraj spremila sam vam nekoliko novih izdanja kod Dokaz izdavaštva. Prvo Stina Jackson, koju sam čitala i čiji roman Srebrni put sam isto puno preporučivala kad su u pitanju trileri. Naime, Dokaz treba ove godine da izda nešto njeno što nije thriller, koliko sam shvatila. Knjiga se zove Udesmark, odnosno na engleskom The Last Snow,
Ne znam kako će biti prevedena kod nas. Tako da ću to sigurno čitati jer se sećam da se meni jako dopalo kako ona ovde piše. Ovo jeste thriller, ali zapravo jeste više priča fokusirana na tog oca koji se kreće tim srebrnim putem tražeći ćerku i na tu strašnu zimu koja ga okružuje, na tu šumu i prilično onako jezivo, a opet nekako lepo. Ne znam kako da objasnim, malo je to, zvuči mazohistički, ali zapravo jeste. Dalje, kad je dokaz u pitanju, postoji jedno izdanje o kom su nam pričali još na sajmu knjiga. Knjiga se zove La Madre di Eva, odnosno Evina majka. I sećam se da me još tad zaintrigirala. U pitanju je roman koji govori o odnosu majke i ćerke, gde ćerka želi da promeni pol, ako sam dobro shvatila. I to je onako baš škakljiva tema i nešto što, ako je dobro napisano, može da bude fenomenalno. I treća stvar, treća knjiga koju bih izdvojila kod dokaza je jedna švedska autorka za koju je ranije nisam čula. Knjiga se zove Testamente i govori o ženi koja ostaje u drugom stanju, vraća se u svoj rodni grad, odnosno u rodno selo, gde živi neka tipa 12-člana porodica ili tako nešto i tu se sad otkrivaju neke tajne koje se u porodici čuvaju već decenijama. Mislim da je u pitanju jedna porodična saga. Nisam sigurna baš da li je thriller, ali svakako znam da postoji ta neka doza misterije. Meni deluje možda kao više Vic Dysurt fazon nego thriller, ali opet vidjet ćemo. Kad izađe, čitat ćemo, pa ćemo vidjeti o čemu se radi. To je, ljudi, to od mene za danas. Ovo je zaista jedno brzinsko pretočavanje knjiga kojima se u ovoj godini radujem. Naravno, nisam mogla da navedem sve. Ima ih još, ali o tom potom. Pričat ćemo o njima nekom drugom prilikom ili kad ih budem pročitala. Naravno, tu sam za vaše komentare. Pišite šta biste voljeli da obrađujem u ovoj godini, koje biste teme voljeli da pokrijem. Pišite kojim se knjigama vi radujete. I naravno, pozvaću vas da se subscribe-ujete na ovaj kanal i da me zapratite na Instagramu. A mi se vidimo za nedelju dana u jednoj super novoj epizodi zbog koje sam ja baš jako uzbuđena.